Znači ljudi, imam neprijatelji koji me mrze mnogo, znači mnogo me mrze, brate, ne znam šta im to znači. Aj nek mi puše kurac, brate. I pozdrav ljudi, dobrodošli na moj novi vlog. Gdje tu da igram, neću. Idem, brate, da igram malo u Žarkovo. Idem u Žarkovo, brate, šta da radim. Šta ti kažeš novo, a? Ajde. Pa šta, brate? Ti ona nije beba da je ti čuvaš, jebote. Pa nije ona beba, bek. Šta sad treba da čuvaš ženu, šta? Jel ide 89, ide, a? Oj, sljuj brak, bek, kao mađo. Ne igramo ovdje. I evo ljudi, znači, stigli smo u Žarkovo, znači idemo do Mozarta. Idemo malo da igramo grčki kino. Da li ćemo nešto da dobijemo ili ne. Evo ovaj na prodaju. 1.6 benzin. 1.6, pa ne piše cena. 2008. Da. Pa ovakav sam imao, bre. Znaš? A dobar je. Benzina. Da vidimo da li ćemo da dobijemo nešto, a? 30, 23, 35. Idi plati. Nema veze. Pa nema veze, isto ti. Ljudi, znači igramo grčki kino. Inače igram i Lucky, Six, ali slabo. Više igram kino. Inače ljudi, ja se ne kockam stalno. Jednom u 2-3 mjeseca. Znači ljudi, platio sam 8 tikete, to ti je 600 dinara. Tako da vidjet ćemo sad, šta ćemo da dobiti. 5, 6, 7, 8. Za 1 minut počnem. Samo 57. Jedan broj je falio. Brate, 8 tiketa, znači nijedan nisam dobio. Strašno. Znači ovo je nemoguće ljudi. 8 tiketa, nijedan nisam dobio, brate. Kako je to moguće, ne znam. Tamo da napunim bateriju. Koliko je? 15%. Vidite koliko tikete. Vidite. Nijedan nismo dobili. Nismo ništa dobili, Bekim. Ako ne dobijemo ni ove dve, nema ništa. Idi uplati jedan tiket za sebe. Može? Pa možeš 40 dinara. Ili grčki kino ili Lucky Six, kako hoćeš. Igram na 5 broj. Lucky Six, a? Šta je, nije ti dao 29, a? Ti će čita 29. Šta, nema da se nerviraš, bit će bolje. Pa šta ima da se nerviraš sad, jebi ga, brate. A sad ti nije dao 30, da? A bit će bolje, šta se nerviraš, jebi ga. Bit će bolje, Bekim. Pa jesi vidio koliko sam igrao, 30 tiketa. Nijedan da mi da, 30 tiketa. Kao, brate, igram 30 tiketa, kao nijedan ne možeš da pogodiš. A beži, bre. Mislim da je to sve laž, a bek, šta ti kažeš? Je to nameštaljka, a? Nameštaljka, brate, znači čist nameštaljka. Pazi da ne kvariš oči, oblik. Pazi da ne kvariš oči. I tako ljudi, znači subscribeujte se na moj kanal.
Shadow Pro editor. Znači ljudi imam neprijatelji koji me mrze mnogo. Znači mnogo me mrze, brate, ne znam šta im to znači. Aj nek mi puše kurac, brate, ko me mrzi. Koja vrućina, brate. Pa evo idemo sad u drink store da kupimo. Ajde, ne vidim. Ajde. Inače ljudi, sigurno se pitate zašto ne skinem duks ako je napolje 30 stepeni. Pa zato što volim, brate, da nosim ovaj duks. Ne znam, nekako mi je drag. Ljudi, znači uskoro ćemo da idemo da kupimo Fiat, jel tako? Znači u pitanju je Fiat. U pitanju je Fiat 98. godine. Znači uskoro napravit ćemo video i o... To jest vlog ćemo da napravimo. Šta ti kažeš, Beka? Pa, biće dobro. Ništa, idemo sad do drink store da kupimo neke sokove, nešto, a? Ljudi, znači subscribeujte se na kanal i zapratite me na Instagram. Inače stric se iznervirao zato što nije dobio ni jedan tiket. I tako. Hoćeš ovdje da... Kako ponovo? Šta da uzmemo nešto. Treba da uzmem ja jedan hleb, veki me. Ja imam hleb, ali to je od juče. Je znaš? Ne. Daš ti? Ste čuli čovjeka? Znači čim čuje za karticu, hoće se rokne čovjek, brate. Nema, danas svi žele samo cash, brate. Kakva kartica? Gdje su one vlažne maramice? Sapuni 49 dinara. I dobro su, nisu loši. Kaže čekam te ovdje, nema ga, brate. Strice. Koji kralj, brate. Jel dobar taj soka? Vrnci. Uživaš, a? Če da sedimo malo ovdje, abek. Daj mi tu Goran. Gdje si vidio, znači, koliko smo igrali? 35 tiketa, a? 30. Tebe falio 30, a? I koliko bi dobio? 1250. 1250, koji kralj. 30. Kaj? Bi koliko? 50.000. Kad bi pogodio sve odjednom broj, dobio bi 50.000. Teško je da to pogodiš, a? Aj tako, došlo, vreme. Pogodit ćeš jednom, a? Ja ću da idemo pred da idem. I evo, znači sad smo na Čukaričkoj padini. Tu da ne možeš ni da prođeš, brate, sve pijandure, brate. Sve pijanice. Pijandure. I tako ljudi, znači lajkujte video i zapratite me na Instagram. Uskoro idemo da uzmemo Fiat, znači Fiat Punto, jel tako be? Da, mre. Inače mrze nas ljudi, brate, previše, ali može sad da nam puši kurac. Evo panduri, sad ga nas zaostale. Ja nemam ličnu kartu, nisam poneo ličnu kartu. Ma šta će ti rade? Idi tamo, da. I tako ljudi, znači subscribeujte se na kanal. Znači, oni koji nas mrze može samo da nam puši kurac. Jel tako, Bekim? I da jedu govna. Išto sad upadamo u šumi, brate. Jebote, ne sebi da mora da čekam 87 sad. Brate. Ko zna kad će doći sad. Brate. Ništa ljudi, znači idemo do Adamola. Da kupimo za brata masku neku. Znači u pitanju je neka
Joker maska, tako da idemo da vidimo koliko to košta, ali moramo da čekamo 87. I šta čekamo? Jedva stigao, brate, koliko sam ga čekao, pola sata jeba. Me nada mol, brate. Ja ne znam gdje on vidio te maske. Brate, obišao sam sve spratove, brate. Ne znam. Da li ovdje staju, brate, 37, 58 i ovo ostalo. Pošto ovdje ne piše, brate, ništa. Ja kako znam, ovuda ide 37, a ne tuda. Kuličija. Najviše saobraćajci su ovdje. Ovdje, brate. Ovdje se skrivaju najviše. Gdje je škola, tu su saobraćajci. Ništa, znači ljudi, bio sam da odam da kupim tu masku, ali nisam mogao da je nađem, tako da jebi ga, žao mi je. Dobro je ovaj S10 Plus, nije loš za snimanje, ja? Ne znam ljudi kakav je zvuk, ali nadam se da je ok. Sretan Bajram svima muslimanima ko slave. Naravno ja sam musliman, ja slavim, tako da znate. Znači kao što vidite, pao je mrak. Ljudi, znači ja ću ovdje da završim video. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal i zapratite me na Instagram. Tako da vidimo se u sljedećem videu. Ćao! You and me, hanging from the